bismo Čekaj da... Evo ga. Dobro, da, stigla notifikacija. Pošto sam napravio ovaj, kako se zove, evo sad ću vam pošaljem link. Imamo pozadinu već napravljenu u Blenderu. Znači ovo. E, pardon, samo sekund. Moram da uključim screen share. Application window neka bude Blender. Share. Imamo ovu pozadinu već, znači spremno za rad. Kažete mi samo kako se vide detalji ovo sa strane. Da li je dovoljno rezolucije ili... Malo je mrljivo, ali razaznaje se, nego da te odmah podsjetim na screencast keys. Screencast keys, naravno. Opet nisam instalirao plugin, ali... I da te ja odmah podsjetim da ako budeš shareo samo Blender screen, možda neke ekrane od opcija nećemo videti. Aha, dobro, sad mi je samo za instalaciju ovih preferences. Nema, ne koristimo ništa ekstremno, tako da ja mislim neće trebati. E sad... Samo da vidim gde se to nalazi. Screencast keys, ja sam to skinuo negde. Znači, ja kad ne bi imao ovde milion stvari, samo da vidim gde su make human. Nije, sad ću da nađem da instaliram. Shader libraries, ne znam. Ama, da li sam čorav? To je Party Blender Anonis, da. Screen, gde si? Znači, ladno, ne vidim. Gde li je to stavljeno? Možda pa u download. moguće, da nisam prebacio ovaj. Screen. Evo ga, install add-on, super, konačno, omogućen, dobro, zatvorim, idemo ovamo, screencast keys, uključi, klik, a, dobro, vidi se samo što je sitno, čak i da povećam to, font size, 26, recimo. Tako, mislim da se vidi. Ok, znači imate ovde već pozadinu napravljenu sa učitanim HDR, ovaj, sa učitanim HDR osvetljenjem, čisto da bismo imali na čemu da radimo. E sad, znači možete da skinete fajl i da ga učitate u Blender i dobit ćete celu pozadinu da je ne modeliramo sad, znači da imamo i neku površinu na kojoj radimo i tako to. E sad, ajde da počnemo mi lepo odavde. Prvo svi znamo, današnja tema je morfing. Šta je morfing? Pretapanje jednog objekta u drugi. Najplastičnije objašnjeno, jel? E sad, kako se to radi u Blenderu? Postoji više načina, čak i više varijanti različitih morfinga. Idemo na prvi najprostiji. To je ono što smo radili kad smo radili modelovanje shape keys. Znači, dodat ću objekat, shift A, naravno, mesh, recimo. Naravno, idemo se sa primitivama za početak, znači cube, grab Z, to je malo podignem da stoji tu. E sad, šta imamo? Gde se to sve nalazi? To se nalazi ovde sa ovim zeleni trugom, ovaj, s ove tri kockice, Object Data Properties. Ovako. Znači, vidite, imate tu Vertex Groups, kad se radi sa Vertex Groupima. I imate Shape Keys. E sad, znači, u Object modu, ne u Edit modu, u Object modu mi dodamo. Znači, ovo ponavljamo onaj najprostija varijanta, pa ćemo da nadogradimo ovo. Znači, dodamo Shape Key, i to je basis, to je osnovni, znači shape, ovaj osnovni oblik. E sad, ovde se radi morfing na geometriji samog objekta. Znači nešto se tu pomera, nešto se dešava, nije bitno, ajde da dodamo možda malo više geometrije i pređemo sa tabu Edit Mod. Desnim klikom Subdivide, da podelimo da dobijemo više geometrije, neka bude recimo 4 puta. I sad imamo, znači, više geometrije sa kojom radimo. Sad hoću vam pokažem dve stvari na koje sam naletio, znači koje su bitne.
Idemo prvo, znači dodat ćemo novi shape ključ i vidite sad naravno ništa se ne dešava. Poenta je ovaj slider value koji ide od 0 do 1, vi možete podesiti ovaj range uopšte, znači nije bitan. Zašto nije bitan? Zato što vi animirate ovo od 0 do 1. Ako vam treba neka fina granulacija, povećat ćete range i onda ćete dobiti ovde, da kažemo, veći raspon na ovom slajderu. Ali, poenta je da mi oteramo ovo do jedinice, da bismo onda u edit modu uzeli, recimo, neka bude face i uključimo proportional editing ovde, selektujemo ovo lice gore, sad grab, uzmemo i povučemo ovako na gore i dobijem i recimo i ovo ovako, izvučemo i dobijemo znači drugi oblik. E sad, izađemo sa tab iz edit moda, šta imamo ovde? Kako vučemo slider, vidite da se objekat vraća u prvobitno. Zašto? Zato što kaže relative to basis. Što znači mi možemo napravimo još jedan ključ koji će biti relativan u odnosu na opet osnovni oblik ili u odnosu na ovaj oblik koji smo već napravili. Animacija ovog slajdera je najprostija, znači idete na timeline, idemo na prvi frame, recimo, dođemo ovde ili kliknemo na ovu animate property ili desni klik insert keyframe, sve jedno je, dođemo recimo na frame 30, ovo slajder povučemo na finalnu vrednost 1, desni klik insert keyframe, i sad ako pustimo animaciju, ona radi klasično kao i svaka animacija. S tim što se dakle menja sam oblik ovoga. E sad, nama je problem kako da mi pređemo, da, stvari pre nego što pređem na to, znači sad sam uradio iz edit moda. Ajde da uklonim ove ključe jer hoću vam pokažem šta tu može da se desi i ovde ću desnim klikom delete keyframes da obrišem sve, da restujem nazad. Šta može da se desi? Mi smo dodali ovo, vrednost je 0. Ako sad idemo u edit mod i izvučemo ovo, u edit modu hoće da radi. Vratimo se ovamo, u edit modu će se to ponašati normalno. Međutim, u edit modu da vi pomerate svaki vertex na neku konačnu poziciju, svaki edge, svaki face, to je posao ogroman. Možda vam je lakše da radite u sculpting modu. Znači, opet, obrisat ću ključ, napravit ću novi. E sad, šta se dešava? Ako pređemo ovde iz object moda u sculpt mod i krenemo da sculptiramo, vidite da se jednostavno se ništa ne dešava. Zašto? E, tu je trik. Morate vrednost da stavite na 1, i onda će skulptiranje da radi. I onda vi možete da preskulptirate objekat, znači da mu dodate skroz drugi oblik, korišćenjem sculpt alata, i onda će, dobro, sad sam sa tab prešao edit mod greškom, nebitno, vratimo se na object mod, onda ovo radi. Znači, i mene je inicijalno zbunilo zašto ne mogu da skulptiram na objektu, zašto se ništa ne dešava, dok nisam video da je u suštini trik da se vrednost ove value za naš shape key postavi na 1, na krajnju vrednost. Mora odatle da se radi, znači malo je neintuitivno i nije objašnjeno, ali čisto evo, sad znate u čemu je trik. Zatim, kažem, izuzetno je teško raditi, da brisit ću ova shape key, ovo ću da vam pokažem sad ovo. Izuzetno je teško raditi sa dva različita objekta. Sad ćete vidjeti i zašto. Imamo prvi način, ajde dobit ću nešto što ima malo složeniju geometriju, naravno monkey, prebacit ću recimo ovde, mogu da dodam subdivisions čisto da bismo dodali još geometrije, znači add modifier, subdivision surface, da to izgleda još malo bolje. Levels viewport može da bude dve subdivizije i recimo desni klik shade smooth da to izgleda bolje. E sad, primenit ćemo ovaj subdivision zato što mi treba
finalna geometrija za objekat. E sad, ono što treba da uradimo da bismo dobili ovaj objekat je da dodamo ovaj basis, ključ naravno. Sad ćemo ovaj objekat, odnosno monkey, da animiramo da pređe iz kocke u njega i obrnuto. Ovo nam služi kao referentni objekat, ne kao referentni objekat, vidjet ćete u suštini na šta mislim. Znači, dodali smo osnovni ključ, otići ćemo na modifiere i dodat ćemo shrink wrap. Šta je shrink wrap? Praktično pakovanje u celofan, uvijanje jedne geometrije oko druge. Target ćemo odabrati cube. Samo ovako da stavim, da vidimo u wireframe mode. Zato što je on ovde nešto uradio loše. Da, zato što sam pomerio, zato što je objekat van ovog, van kocke. Zato ću da uradim grab i stavit ću je unutra. Mislim da ćemo sada pogodimo okvirno. I sada ako odaberem cube, nearest surface point, e sad su ovde ova podešavanja, target normal project, mislim treba da skaliram da objekat bude veći. Da. Skaliram i naš ovaj majmun je dobio oblik ove kocke. Znači ako vratimo u viewport shading, ajde, može render view, približan objekat, zato što ovaj shrink wrap modifier ne radi baš najbolje. On treba da premapira jedno na ono, bukvalno vertex na vertex, vertex na edge. E sad, tu je problem ako imamo različit broj vertexa između ta dva objekta kao što imamo sad. Znači, e sad, kako ćemo to da primenimo kao shape key? Pošto smo već dali inicijalni onaj shape key, odabrat ćemo ovde umesto apply, imamo opciju apply as shape key. Na, sad je to ono što sam ja skalirao previše. Samo sekund, malo pre sam ovo izveo i sve to bilo u redu. Znači, scale dobro. Sad ću nearest surface point, snap mode on surface, dobro, target cube. Mislim da ima kombinacije ovo, target normal project i offseta. Ja, šta li sam malo pre uradio da mi je znati? Znači, shrink wrap, ma dobro, to je to, nearest surface point project. Project bez offseta ili sa offsetom. Ne mogu da se setim i zašto ovo ne radi kako treba. Limit. Jer malo on, kao što vidite, izdeformiše, izbrlja geometriju. Zato kažem, shrink wrap nije baš najidealniji. Nearest surface point. Offset 0. Ako idemo offset plus, neće radi, ako idemo minus, radi ovo. Znači nešto, vratit ćemo offset na nulu. Ajde recimo, neka bude ovako za sad, pronaći ću šta je. Da ne gubimo vreme. Znači imamo to, i ako sakrijemo kocku, mi imamo nešto što izgleda ovako. Međutim, se vratimo na naše shape keys. Da, nisam primenio modifier, moment. Pošto sam odradio undo, znači ići ćemo ovde, apply as shape key, on nam je vratio na osnovni oblik, šta se onda dešava, imamo object data properties, imamo shrink wrap. Doduše kažem, nije najsrećnije rešenje zato što je ona kocka i shrink wrap se ne snalazi baš najbolje sa time, mislim da ima neke limite, koliko daleko može da pomeri geometriju da bi se uklopio oko objekta. E sad, šta sam još hteo, samo sekunde, znači,
animacijom ovo propertijom i možemo da dobijemo taj morphing efekt. Druga varijanta, znači ajde opet obrisat ćemo ove šepke iz ovde, nam nisu potrebni, obrisat ću kocku, to moram da prikažem naravno. Druga varijanta je vrlo slična, s tim što recimo imate dva različita objekta. E sad, dva različita objekta moraju da ispune jedan uslov, a to je da je broj verteksa identičan. Što znači da ću onda lakše da kopiram ovaj objekat, da ga napravim duplikat. I recimo, ono što sam vidio da je neko radio kao primjer, dodao je kocku. Znači, pa je nju podelio, evo, skonit ću sa strane, pa je nju odradio isto subdivision, prečica je CTRL i recimo 3. Napravio je praktično na loptu i neka bude da je to to. Jer ovo je onda odradilo daleko bolji posao. Šta učinu, ako neće to tako. Šta sam se artovao. Znači, ovo će odraditi daleko bolji posao ako odradimo ovaj shrink wrap. A sad, zašto je ovo bitno? Znači, odradimo, da bi ovaj morf, ono što smo malo preprobali, da bi bolje izgledao. Add modifier, naravno, shrink wrap. Oko kocke. Sad ovo, naravno, izgleda malo bolje. I dalje ne izgleda idealno, sad ne znam da li postoji, kažem, izbjegavam u svim ovim predavanjima da koristim nešto što se smatra third party pluginom, radimo samo sa alatima koje imamo u Blenderu. Verovatno postoji daleko precizniji algoritam za ovo, ako ne postoji na kraju, napisat ćemo ga. Sad kad imamo ovaj oblik, super, sad možemo da primenimo, nećemo raditi apply za shape key, radit ćemo samo apply. Kocku možemo da sakrijemo, sad imamo ovaj objekat koji opet nije baš najidealniji, ali ako sakrijemo jedan od njih, vidimo dole broj verteksa 7962 za jedan objekat i za drugi, identičan. E sad, selektujemo, hoćemo ovo da bude finalni produkt, dodamo naravno osnovni shape key. Stvari čak možda i ne moramo da dodamo. Pazite ovo. Hoćemo da ovo bude finalni produkt. Selektujemo objekat koji morfujemo, shift i selektujemo objekat u koji hoćemo da morfujemo i u shape keys, pogledajte ovde pod ovim drop down menijem, imate join as shapes. I on će sam da doda ova dva. Znači i basis i ovaj ključ. I sad ovaj naš objekat nosi ta dva. Zašto je bitan red selekcije? Zato što onaj koji je zadnji selektovan se smatra aktivnim objektom i sve transformacije i sve što radite se radi na njemu. Pošto smo dodali ova dva ključa automatski, mi možemo da uradimo ovakvu animaciju. Znači opet isto, animate property i to je generalno to. E sad, kažem, ako to probamo isto, evo uklonit ću, čisto vam dam primer. Shift A neka bude opet cube, naravno, pomerimo sa strane. Ako uradimo ovo, shift select ovo, i ako kažemo join as shapes, ovde dole izbacuje, naravno, da ponovim. Znači vidite šta je greška. Join as shapes kaže selected meshes must have equal number of vertices. To je ono što sam rekao. Znači mora da bude isti broj verteksa. E sad, kako dobiti isti broj verteksa ako imate neke objekte koji imaju totalno različite vrednosti? Da idete na subdivision do neke vrednosti pa ručno da sečete, da seckate geometriju, to je preveliki posao. Za sada nemam neko rešenje za taj problem. Znači, ali to je ono što morate da znate, koje su limitacije tog načina rada. To je to što se tiče animacije sa morfinga sa shape keys.
ja mislim da tu ne znam ništa drugo što bi mogao da vam objasnim. Mislim, ne pada mi na pamet od svega onoga što sam ja gledao od drugih tutoriala, nisam vidio ništa konkretno. E sad, ono što ste videli možda na Twitteru što sam objavio onu animaciju, to se radi sa particle sistemima i sa takozvanom keyed physics. Sad ćemo to da radimo, ali pre nego što pređemo na to, udrite s pitanjima. Pa ne znam šta bi pitao, jasno mi. Jasno, a? Sam ti udri. Super, no, odlično, još bolje. E sad, ajde da vidimo, sačuvat ćemo ove objekte, ove ćemo da uklonimo. Ono znači što sam odradio animaciju. Sad ćemo tu malo i da dodamo neke stvari, da malo iskomplikujemo. Ići ćemo ovako, dodat ćemo recimo kočku. I stavit ćemo je ovde. E sad, koristit ćemo ova dva objekta kao emitere za particle sisteme. Šta je bitno da bi animacija izgledala i ole pristojno, bitno je da imaju isti broj particles. E sad, kako ćemo to da uradimo? Znači idemo na particle properties, dodamo particle system ovde. Naravno, inicijalna emisija ima 1000, neka bude za sad, pa ćemo posle povećati, ali povećat ćemo kod oba. Inicijalna emisija 1000, random seed kako se generišu je 0, frame start i frame end stavit ćemo oba da budu da se sve čestice emituju u istom trenutku i dobit ćete ih na površini. Aj neka bude 5000, da ih ima više. Lifetime ostavit ćemo... neka bude za dužinu cele animacije, zato što postoji, u stvari, neka 50, vidjet ćete zašto, kasnije, zato što postoji još jedan način za kontrolu koliko traje tranzicija sa jednog objekta na drugi. Zatim, šta nam je još bitno, velocity, ovaj tab, odnosno ovaj sistem opcija, da isključimo sva dejstva raznih sila na ovo i u physics stavit ćemo none. Znači da nema fizike, render nam ovde nije bitan i možemo da, u stvari pod render možemo da stavimo, da isključimo emiter da se ne vidi ona kocka. E sad, isto bismo ovde trebali da rekreiramo, a mislim da postoji prečica, znači sa ovim selektovanim, shift, ovo i object, samo sekund da nađem, prečica je make links, control L i modifiers, pošto je particle system u suštini modifier, evo ako pređemo ovde vidite da ima particle settings i onda piše settings in particle tab, ovde podešavamo. Praktično smo kopirali, opet, sa prvog selektovanog na aktivni objekat, jer od njega se kopira sve. I sad praktično ovde imamo identične stvari. E sad, da bismo to animirali, dobro, naravno i ovde ću da isključim show emitter. Da bismo to animirali, treba nam treći objekat. Da, i samo da proverim da li ovde... Physics none, da, to je iskopirao dobro. Physics none, odlično. Treba nam treći objekat koji će da nam glumi u suštini taj intermediate sistem gde će njegove ove čestice da zauzmu poziciju inicijalnog, pa onda sledećeg, vidjet ćete kako se to radi, znači prosto je. Opet dodamo recimo neka bude cube. Grab i možemo da ga maknemo van scene. Bitno samo da možemo ovo pristupimo. Dodamo particle system. Isto sve podesimo na 5000. Isto da se emituje sve od prvog frame-a. Lifetime ću podići na recimo 100. Pa ćemo posle to da se poigramo i sa tim. Velocity 0.
da nema uticaja. Ovo e-physics type neće biti Newtonian, bit će KID. I imate ovdje, dobijete ovaj pod opciju Relations. I onda dodajete Particle Target. Odabrat ćemo, znači, za prvi, odabrat ćemo Cube i njegov Particle System će, znači, biti tu. Mi u suštini ne vidimo ništa, evo, s ovog je nestao Particle System, on je sad na ovoj poziciji. Dodamo još jedan Particle System za Monkey i onda će sve čestice da se kreću od ovog ka ovom. Sad ćete vidjeti. Znači, evo, dodamo drugi, odaberemo kao Monkey objekat. System 1 ima ovo time iteration, to zavisi od ovog, od onog lifetime parametra. I sad, ako pustimo animaciju, vučem frame po frame, vi vidite da se, da bismo sakrili ove inicijalne, mi možemo da isključimo, znači cube 001, zašto je sad još uvijek tu, ovo je već naš animirani particle system, i isključimo Suzanne i ne vidi se. Ali šta se dešava, ako vučemo ovo, dolazimo do 100. Frema i zašto je na 101. Fremu nestao particle system, zato što je lifetime, odnosno vreme trajanja ovih čestica 100 frema. Znači, ako se vratimo na cube 002, stvari jeste selektovan, to je onaj naš pomoćni objekat koji emituje te čestice koje rade samu operaciju. Stavit ćemo lifetime svih 250 frema, nije bitno. E sad, šta se ovdje dešava? Što je nama na 100. Fremu ovdje između? Zato što za taj lifetime, koliki je lifetime, toliko frameova će trebati da se odradi animacija od prvog do zadnjeg. Međutim, onda gubimo kontrolu. Šta se dešava? Neka ostane lifetime 250, ali uključit ćemo use timing. E, sad ovdje već imamo kontrolu, znači šta i kad. Time neka bude od 0. Od prvog frema. Duration, recimo, neka bude 50. U stvari, ne za ovo. Ovo ću vratiti na 0 i na 0. Treba da selektujemo, naravno, ovo nam je inicijalno naše pozicije, naše ove kocke. Ona neka bude od prvog frema, narednih duration, narednih recimo 25 frema, on drži oblik kocke. Dalje se naravno ništa ne dešava, zato što nismo definisali. Znači imamo prvih 25 od 26. Frema, pošto 1 plus 25. Od 26. Frema će treba da krene animacija, međutim ovdje, pošto je ovo postavljeno na nulu, kad treba da bude već formiran drugi objekat, to ćemo staviti ovdje, recimo neka bude na 60. Fremu, i koliko će njegovo trajanje da bude, neka bude recimo do 100. Frema, znači još 40. Šta se sad dešava? Ja, evo, do 25. se zadržava ovaj oblik. Sad već kreće, ovo je zbog interpolacije, mislim da se i ono mora da podesi. Znači, već kreće animacija, dolazimo do 60. Frema, mi imamo konačni oblik, ta 61. u stvari, i nadalje drži do 100. Frema i dobro, nadalje, naravno. Ostaje zato što ako hoćemo da ne stanu čestice, mi možemo ovdje da limitiramo lifetime na 100, što recimo, ajde da uradimo. I na 101. Fremu već nestaju čestice. Tako da imate morphing od ovih particle sistema. To je ono što sam ja uradio s tim. Što? Šta je bila glavna razlika? Dodao sam da ove čestice ne budu ove halo. Ja to moramo znači na drugom selektivnom objektu. Render as halo. Zašto mislim da u animaciji, on će samo u viewportu ovdje da nam prikaže, ali u finalnoj animaciji neće, ali ajde da vidimo na neki frame, možda i hoće. Znači ako odem na render, render image,
Neće. Doduše, da im kamera šta vidi. Da. E, mi ne vidimo taj prostor. Znam, sekund samo, sad ću da ovaj... Izvinjavam se. Znam, okej, ja sam proverio i zbog sebe, sad ću da... Znači, morat ću stop sharing, pa ću onda da se prebacimo ovamo, pa ću onda da idem share your screen, entire screen. Šta se, aha, dobro. E sad, znači vidite, ovo je camera view, ajde malo ću da stari podignem i da pomerim. Da je ovo Ctrl Alt 0, evo sad sam kameru postavio ovako. Znači stavio sam render as Halo i recimo evo na ovom 42. frame-u smo. Ovde u viewportu vidimo ovo, ali ako odem na render image, vidite samo ovo što je naravno bez veze. E sad, naravno, hajde da dodamo objekat koji ćemo da koristimo za taj render. Neka bude ovako, za početak ikosfera, posle ću se vratim na ovo, grab Z, spustim ispod jer on ne mora da se vidi. Ovde kada odaberemo, znači cube 002, neću render as object, object će biti icosphere. E sad ih mi već vidimo, ali vide se kao ono, čestice. Znači ako sad idem na render i doduše nemam neki materijal postavljen, ovo se vidi zato što je neki objekat ostao od... Samo vidim. To je ovaj, nije. Cube 001, samo vidim šta je ostalo od objekata i šta mi je ono... Cube... Da, ovo je ona stara kocka, ona mi ne treba više. Ona ne učestvuje u ovom, da, ova nam je inicijalna. I sad vidite, znači sa F12, u stvari ono kao Halo se ništa nije vidjelo. E, sad se vidi ovo. Međutim, Icosphere, koliko i ok, ali opet su to čestice. E, sad, znam da postoji opcija da se čestice, sve particle sistemi u suštini pretvore u mesh kasnije. Tim što još uvijek nisam siguran kako se to izvodi, ali šta sam ja radio? Prošli put selektovat ću Icosphere i obrisat ću ga. Ja sam dodao nešto što se zove Metaball. Šta je Metaball? Znači, to je objekat. Recimo, ako dodam duplikat, znači koji reaguje na blizinu i kreće da se spaja. Da radi spajanje geometrije praktično za simulaciju tečnosti, za fluide, to je idealna stvar. Sad naravno oni imaju svoju rezoluciju. Tako da ću ovaj objekat koji sam dodao da obrišem, treba mi samo jedan. Znači grab Z, opet spustimo ga dole, ne vidi se ovde. I naravno ako se vratimo na cube 002, render as object, object će biti mball, i on će da uradi nešto ovako. To treba da uradimo podešavanje za metaball, zato što on ima neke svoje veličine. Resolution viewport. Zato što on radi neke interne proračune, mislim da je 0.1 najmanje nešto što može. I u renderu ćemo naravno. Ne, 0.05 je. 0.025. Ovo će u renderu. Ovo nam je u viewportu. I šta sad dobijemo? Dobijemo objekat koji ovako, koji izgleda kao ono što sam vam pokazao u onoj animaciji. I ostavit ćemo u stvari ovo posle 100 frame-a. Neka bude, neka se vidi i dalje. Gde smo? Da, to je ovde. Particle Systems, neka bude do 250 frame-a. Znači dobili smo ovakav oblik. E sad, šta raditi sa time?
Sad možemo da kombinujemo, znači napravimo duplikat ovog objekta i da se on u jednom trenutku pojavi ovaj da ne stane i da radimo recimo shape keys. E sad, ne znam da li će ako primenimo ovo, da li će onda dobije isti broj ovih, kako se zove, isti broj vertexa pa da uradimo onako kako treba. Ja sam u onoj animaciji, ono što je Boca malo prepitao, uradio trik da ovaj objekat, da imam još jedan onaj kao finalni, koji izgleda kako treba, i ovaj sam uzeo da smanjim, a pošto je materijal bio podešen za kao metal, metalni materijal, izgledalo je kao da se utapa samo u sebe. Znači, dobili smo taj efekt. Naravno, sad ako možemo mi ovde da se poigramo i sa materijalom za ovaj metaball, i recimo da mu dodelimo, znači idemo ovde, idemo na shader editor, imamo materijal, i samo ću podignem metallic na 1, roughness ću da smanjim, i recimo, imamo to. I sad, dakle, ako idemo na, ajde da se vratim na animation timeline, pošto mi je jednostavnije ovdje da radim, timeline, e sad imamo ovakvu animaciju. Naravno, vi odaberete posle ovde, imate u ovoj scene properties, možete odaberete koliko hoćete da renderujete, da li hoćete da se vidi okolina ili ne, refleksije, refrakcije, znači sve opcije, možemo da stavimo i ovaj stakleni materijal, tako da možemo da, mislim, možemo da stavimo bilo koji materijal. Šta dalje? Da. Ajde sad kad smo već kod toga, znači da vam pokažem i to. Vidite ovaj ovde kao, deluje kao levak. Znači filter. Šta nam prikazuje ovde, šta imamo? Mi imamo da uključujemo i isključujemo na sceni, hide in viewport, znači da uključujemo i isključujemo objekte na samoj sceni. Međutim, ajde baš da rekreiramo ono što sam radio sa ovim efektom, uključit ću da se vide i render layeri, disabling viewports, globally disable, disabling renders, šta je ovo, holdout, indirect only, to nam ne treba. Na 100. frame-u se recimo završava ta naša morphing animacija. Imamo ovaj objekat, znači to je ovaj Suzan, ako uključimo, a ovo vratimo na, imamo ovo, duplirat ćemo ovaj objekat i obrisat ćemo u particle system, da bismo dobili ovo što hoću, znači shift Suzan selected, ok, shift D, pomerit ću i stavit ću na isto mesto, pa ću ovaj inicijalni, pošto nam on služi da bude krajnja, da kažem, odrednica za naš particle system, znači njega ću sakrijem, a ove ću da ostavim, samo što ću njemu da obrišem particle system i dodelit ću mu materijal, što mogu ovde da uradim brže, koje već imamo, materijal 001, naravno zašto ništa nisam imenovao, i dobijemo ovaj metalni materijal. Pazite, znači ovaj Suzan, ovaj objekat, šta god mi radili s njem, odrazit će se na ovo. Znači ono što sam ja uradio, šta je trik bio, znači došao sam do frame 100, tu sam uradio, pritisnuo sam i, insert keyframe, za recimo scale, pa sam došao do frame 120, skalirao objekat, znači S, pa smanjio, i to drastično smanjio, zato što hoće da viri negde, ajde da se to ne bi dešavalo, znači vratim se kameru, smanjio tu i dodao keyframe za skaliranje. Znači od 100. do 120. ovaj frame-a će ovo da se skalira i naravno mi možemo da isključimo odavde. E sad, da nam ovo ne bi stajalo celu scenu, ovo treba da se pojavi praktično od 100. frame-a. Inače će ovako da nam stoji celu scenu.
Evo vidite, ovde, znači ulazimo u skaliranje i praktično se ovaj, eto vam te hiljadu, ovaj. Znači da vam ovaj ne bi stojao celu scenu ovde, mi možemo, znači on treba da se pojavi od 100. frema, 99. frem, ili čak možda i 100. frem, jer se ovde i dalje ne vidi maskiranje ovim particle sistemom. 100. frem i možemo ovde da dođemo na disabling viewport, insert keyframe, ali mora da bude uključen, odnosno, pardon, mora da bude isključen. Replace keyframe, pošto smo novi, i u renderu isto, znači isključit ćemo insert keyframe, pa ćemo na 101. odmah na sledećem frame-u da uključimo i da dodamo keyframe za to. Razumete šta smo uradili? Znači, do ovde se ovo ne vidi u viewportu, evo, ako vratimo, vidite da ovde nema, znači vratimo još, nema one figure, i sad, ako pustimo animaciju, šta se desi? Op, op, i evo ga. I sad recimo stavimo do 150. frame-a, neka bude ovde end 150. Odemo u podešavanje, ovamo izrenderamo animaciju. Može da bude interesantno, kažem i dalje se ne dobija neki, daj da kažem, ono, CGI VFX kvalitet, kao što rade naravno u filmovima, ali mislim da postoje konkretni pluginovi koji omogućavaju da se, da se to malo, malo bolje radi morfing i da se malo, da imamo malo kvalitetniju kontrolu. Veća granulacija, hoćemo da kažemo da je jedan deo objekta se mapira na drugi, kao što su ono, ako se sjećate ko je radio sa morfom, pretpostavljam da Mekić jeste, ovaj, sa 2D fotografijom, sa običnim fotografijom. Znači vi odaberete ključnu tačku, pa to je ključna tačka sa ove fotografije, je na ovoj fotografiji ova tačka. I tada vi treba da napravite niz tih ključnih tačaka da bi morf izgledao kako treba da izgleda. Međutim, u 3D-u je ovde malo drugačije. Kažem, ne koristimo ni jedan eksterni plugin, pretpostavljam da postoje. Znači, ovo je samo što možemo sa Blenderom da uradimo i ovo su samo dva primera, pretpostavljam da ima još, ali ja nisam naleteo na neke. Kažem, sve posle zavisi od toga šta hoćete i kako hoćete da radite i kako hoćete da izgleda. Znači, evo, snimit ću ovaj file pa ću vam pošaljem. Da, on snimio kao pozadinu, kako se ja debim, sad ću skinam onaj svoj sa više, o, sa vi transfer. Dobro, pitanja? Barem ideju kako bi ova dva objekta napravio da imaju isti broj verteksa. Pa kažem, počeo bi od ono, subdivisiona, da dođem do nekih, do nekog približnog broja. E onda može da se radi, pa ne znam, sculptingom sa onim dynamic topology, da mi to ukrljamo dok ne dobijemo određeni broj verteksa, ali to je nešto ručno, ništa mi ne pada na pamet za automat, neki automatski režim za to. Ok, u tom slučaju je li može da se animira subdivision? Sumnjam, ali moram pitati. Pa ne znam kako se, čekaj, sad ćemo da probam. Sad ćemo da probam, čekaj, ajde, opet ću da podelim. Sad ćemo da vidimo da li će to da prođe. Daj da vidimo na novom File New General neka bude, znači mi imamo ovaj broj ovde subdivizija koje hoćemo, možemo sa Shape Keys da probamo nešto, ako mislim, ako razumem ono što me pitaš. Znači dodamo Basis, dodamo
key 1. Ovde odradimo recimo Ctrl-R, jedan loop cut, što je dovoljno da doda subdiviziju. E sad, da li to može da bude animirano ili ne, znači da vidimo. U edit modu neće ništa mi prikaže, ne da mi slider za value. Stvari, evo ga, ovde uključimo. Šta kaže ova opcija? Shape key edit mod, dobro. Ne može. Ne može ništa, znači fiksiran je broj poligona i vertexa koje imaš u startu, ali evo sad mi pada na pamet jedan workaround jedino iz koda. Časkom. Ha, pa ne znam da li ću moći ovo iz koda, moram da vidim to, već kažem, treba da pređemo i tu lekciju samo za sebe. Ono, rad sa ovim, ali ne znam. A bez ovih shape keys, jel može one, šta god da je na i, zapamtio sam. Da, ovaj, insert keyframes, pa... E, to. Ali nemaš, ne možeš da dodeš geometriju, znaš, objekat je fiksiran. Okay. Evo, vidimo šta nam sve daje. Location, rotation, scale, sve neke variacije, visual. Nemamo kontrolu nad samom geometrijom da je dodajemo i da je menjamo dinamički. To je jedino iz koda mi pada na pamet da može da se uradi. Šta znači iz koda? Pythonom nešto da... Da, Python. Jer pazi sad, evo, hajde, demo kratak za ono, shape of holy, a taste of things to come, idemo na, recimo, Python konzolu. Uključimo ovde, imamo konzolu i, ajde, podelit ću ovde gde je, evo, ajde, uhvati. Ovde ću da stavim info. Zašto je info bitno? Samo da sklonimo ovo, nije ovde nebitno. Znači, ako dodam objekat, evo, kliknut ću ovde, obrisit ću objekat, x, delete, naravno, čim sam ovo screencast key se isključio, čim sam dodao, no, gledaj šta se ovde dešava. Znači, shift A, mesh cube, bpi ops, mesh primitive cube add size 2, enter edit mode false, align world, location 0,0,0, scale 1,1,1. Ako idem na subdivide, pređem ovde, context, space data context, znači promeni se kontekst u kome on radi, idem na subdivision surface, modifier add type subsurf. Ti imaš celu, za ceo objekat imaš celu listu vertexa, onda listu konekcije između njih koji čine edges i listu faces koji kažu koji edge, odnosno koja četiri vertexa čine taj jedan face. Tako ti svako... Pa ja sam Blender programer, bog te. Pa jesi, eto vidiš. I sve imaš ovde, znači klasično ono, import bpy, ideš bpy, tačka, ne znam, object, ili kad je mogu da pišem. Na control space idem ovo. Ima i autocomplete, bpy ops, bpy ops, tačka, mesh, tačka, ne znam. Znaš, sad možeš da se igraš koliko hoćeš. I ti praktično toj listi ovih možeš da dodaš programski gde hoćeš, recimo, veću gustinu, ali moraš da znaš indeksa svih tih lica i ovih. To će biti u novoj verziji, su čak dodali spreadsheet, da bukvalno kad klikneš na objekat imaš, dobiješ listu don, koju možeš da eksportuješ kao CSV, mislim, možeš ti sad ovdje programski da uradiš to. Pa čoveče, da sam znao da se ovako programira, ne fakultet upisio. Ha, vidiš, odlično je što je InfoScreen ovde ti daje bukvalno sve operacije koje radiš u Blenderu, dobijaš, kako bih zvao, Python. Znači, to je, kažem, to je tema za posebno predavanje, ali to vam je generalno to. Jasno, super, mislim, ok, ako ima plugina koje ovo radi bolje, super. Pretpostavljam da ima, moram da potražim. Dobro. Ove, ali ovo je dosta zgodno. Da. Jer pazi, mi ako hoćemo indeks
možemo znači vertekse da odradimo, ti možeš ti dobiješ listu, praktično možeš da je aranžiraš kako hoćeš. E sad, da bi bilo dobro da imaš neki vizualni alat i da kaže, ha, hoću ovo da mi bude ova grupa ovde, pretpostavljam po vertex grupama, i onda možeš da kažeš, aha, hoću ovaj deo objekta, lupam sad, nepostojećeg, znači ovaj deo objekta da mi se mapira na ovaj deo objekta, kad radim ono shape keys, i onda možeš da imaš daleko veću kontrolu. Kažem, pretpostavljam da je neko napisao plugin, ako ne napisat ćemo ga mi. Ja samo još moram par puta pogledati ovo predavanje. Naravno, snimili ste, to je to, igrite se s tim. To je to, ako ne znam, ako imate još pitanja. Ono, tu sam. Ne imam, kad ste stigao sve ovo da naučiš, bok ti ja. Pa nemam pojma. Znači, trajalo je. Sedim tako dosadno i šta ću na YouTube-u. Daj da gledam šta drugi radi. I to je to. Jedan kanal, drugi kanal, treći, četvrti, peti. I eto. Ima, to se da je kreativno. Pa da. To vam je generalno to. Još neko pitanje, nešto? Ne, ali boca, to je to. Pa nešto za sledeći put možemo da radimo rigging, koji je još jedan deo relativno bitan što se tiče animacije. Pa možemo na izmenu svake dve nedelje da radimo ovako. Pa možemo i sledeće, po suštini. Reci. Imamo ovo u stvari. Prešli smo ovo što ti zoveš osnovama. Prešli smo jako puno toga. Jako puno nezavisnih oblasti. Ja ne uspijevam da pohvatam sve ni od početka, kamoli sad ovo vezano za početnu animaciju. Ako sad počnemo rigging, što je još jedna zasebna tema, šta će nam ostati još posle toga? I još bolje, da li planiraš da se vratiš na bilo koju od ovih oblasti kao naravno. Zasebno? Naravno. Pošto... Generalno mi je bio plan, znači da prođemo od svake oblasti to nešto što kažem, ajde, najosnovnije je tako se koristi taj alat za ove namene, ovo je ovako, i onda da dođemo do onog konkretnog, ajde, kako da izvedemo sad to i to, koristit će ovaj alat ili ovaj alat, i ajde da onda siđemo u detalje, što se kaže, u sitna crevca, i da to sve razradimo, tipa kroz ovakve radionice. Moram da ti kažem da sam iskreno očekivao malo drugačiji pristup, da očekivao sam da ćemo da idemo ne u sitna crevca, nego u srednja crevca, da imaš uvodno predavanje, pa da imamo malo više se pozabavimo time, pa sad onda ide sledeća oblast, pa se malo više pozabavimo time. A da, ali znaš šta je, dobro, izvini, znaš šta je problem? Problem je što su uvezane. Znači, međusobno zavise dosta jedno od drugih. Zato sam hteo da pređemo ovako i onda da možemo se vratimo i kad vam kažem, sad bismo dobro odradili sa shape keys da vi znate šta je. Razumeš? Pa dobro, ali ja samo stičem utisak da mi sad kad se posle svega ovoga budemo vratili recimo, ne znam, na modelovanje, i onda ti ako budeš rekao, sad ovde stavljamo shape keys, ja mislim, Meka će da povata, a ja ću budem fazonu čeke sami. Aha, pa dobro. Nešto vidjet ćemo, ali tad ćemo da radimo recimo, kažem, zato mi je plan da radimo ovako nešto i da radimo malo interaktivnije, znači, jer onako ja samo predem, em što se gubim, jer ono, pratim i chat, pokušavam da pratim, doduše naravno ono, nema tu mnogo, ali dok radim konkretno, pokušavajući da objasnim, da vidim šta objašnjavam, da li sam nešto preskočio, da li nisam, to je ono, malo mi je nezgodno, ali dobro, ide. Neizmjerno mi se sviđa što je ovo sad malo interaktivno, pa možemo kažemo, čekaj, vrati se, koji korak nazad, ako... I samo da ti skrenem pažnju, ako nastavimo ovako, ti si svestan da ćemo mi da te slušamo još naredne 2, 3, 4 godine, dok nam ti sve ovo ispričaš u detalje. Pa bolje da napravim interaktivni učbenik onda. Vama no, što da ne? Vama besplatne kopije, a ostalima, pa čekaj. A eto, imaš domaće onda. Eto. Samo to.
A je li ima nešto, pošto mi očigledno ne znamo Blender, li ima nešto što ti znaš da je cool, a mi nismo uopšte ni svesni toga? Nemam pojma, ništa mi trenutno ne pada na pamet. Uglavnom... Ja sam sad do ovih... Dobro, ajde, izvim. Reci. Ne, pa ništa, ja sam uglavnom ono se zanimao gledajući, kažem, druge tutoriale, ono kao, aha, šta može ovde da... U suštini samo da mi to lepo vizualno izgleda, znači to je ono što je meni cool, jer ne vidim neku, ne znam kakvu primjenu, ne znam kakvih opcija, zato što imam recimo, kažem, u ono, osnovnom blenderu, bez add-onova. E, sa add-onovima je to druga priča. E, setio sam se ja, jebote, pa pitao sam te još davno, Rigi skin? Aha. A, jesam ti zadao. Dobro, dobro, proradit ćemo, da, naravno. Ja sam samo sad ovih zadnjih 10 minuta pogledao nešto što ima od pluginova da vidim za parametrike, za tehničko crtanje. Ima ih dosta, tako da kad pređemo u animaciju, ako te ne mrzi da pogledaš za neke... Zašto da ne? Čisto da ba... jer bukvalno ono što, navikao sam na onaj drugi program i on ima totalno drugačiji pristup modelovanju, za Blender mi treba, bukvalno mi treba praksa da se naviknem, ali koliko, koliko vidim, jedina stvar koja mi fali u Blenderu je da ja sad uzem i da na nekoj površini nacrtam nešto, ne freehand, nego da, tehnički da. Crtež. I vidio sam da ima pluginova za to, i to baš Blenderovih, tako da i to bi bilo zanimljivo preći. Dobro, ajde pogledat ćemo, posle ćeš mi spisak toga što si ti video, zato što ja meni prvo ono, on the top of my head, što se kaže, prvo što mi pada, to su ovaj Hard Ops i Blender Kit, koji su, ovaj, plaćaju se pluginovi, znači li koji su ih razvili, to su, stoji i kvalitetni su, stvarno ti omogućavaju da mnogo lakše dođeš do neke, ono, do nekog finalnog produkta kad radiš s tim, znači baš su oni za te ono što se kaže hard surfaces, to su ti modeliranja tih tehničkih stvari. Okej, okay, okay. To je to. Cool, beži dok se nismo setili još nečega. Da, gde ću da bežim, sad neću stignem ni pivo da kupim. Ne, ma na. Ja sad ću da probam, ali ako ne stignem, to je to. Ništa ljudi, toliko onda za večeras, pa se vidimo sledeći put. Nadam se da je snimljeno sve, da je sve to prošlo kako treba. Pa, i to saznaćemo, ovo je uskoro. To je to. Ništa. Pozdrav. Važi. Ajde. Ćao. Ajde, čao.